Prosto je veliki auzo i dao njoj, ona meni benđuje da. Ha? A to je kao da ti obeća? Ja obećala kao sa mnom se ovaj... Vjenčat? Vjenčat, moja i ja. Ja? Zaruka i gotovo, zaručili se i Bogu. A tako je bila, znači, ona dadne minđuše sve? Ja, me je bilo prsten, bilo jedno zaruku, eto. Ja? Zlato za zlato. I, je li ispoštovala? E, nije. E. Bogati. Živa istina. O, drogi, veseli smo to pričao. Šta će bit? Kašnje, ja opet hodu. Čekaj, evo. Šta je bilo? Ti joj dao i ona tebi i posle neće. Vratila ona meni, ali opet mi nastavili onako. Onda nije, oh. Onda nije ništa ni bilo. A dobro smo. Vaš! Ja moj prijatelj. Evo vidim. Dobar dan, Dolino, evo nas na Vitovlju, malo, odmah da kažem, malo smo se isprljali, snimali smo na jednom mjestu gdje smo onako skoro po ublato upali, nećete nam zamijeti, ali ćemo vam zato donijeti, donijet ćemo vam ovaj put dobru priču. Pa, dragi moj, Vesile, gdje si čoveče, dobri? Evo, drušo moja, draga, kako si mi? Dobro ti. Raspoloženje? Odlično sve. Jesi rumen, brate, isto da si u Dalmaciji bio, ne na Vlašću. Po na Vlašću svaki dan. A, evo, vidi onda promet avuta, idu neki. Pa polaze. Ima, prošao nam je sada, a asfalt pa imamo sada, vidiš? Ovo je sad koda si u travniku, čoveče. Mo, kakav travnik, bolje k u travniku. Jel ne? Mo, kakav dolu, ono, sad je nama lijepo ovdje, fino, bolje, šta je frišak, zrak, fin asfalt. Ja? Struja, voda. Je, sve je fino. A i para se ima. Pa ima ono što je Bog da ima se. Dosta. Koliko je ono tebi godina? Ja mislim da si ti u penziji već. Nisam o, dragi moj Vesle, što? Nisam mi dali balans, sve sam dao za nje, ali nisam mi dali penzije. Posle radio sam uplaćivo? Nisam, ja sam uplaćivo 5 godina i 7 mjeseci. Plaćavno se zarati i tako da ja nisam... I osta Vesil bez penzije. I sve sam davao za vojsku, i ovce, i sir, prijatelju dragi. Zato ti je možda Bog dao zdravlje. E sad dokale... Aj, nekom dane penziju uzmemo zdravlje, tebi je dao... Tako, tako. Koliko je godina tebi sad? 76 puni sedma nastala. Moj čoveče, ti si ko momak. Nisi ti meni još ni za penzije. Šta, brate? Ni za penzije. Šta će ti penzija? Ja jebote. Eto, stari moj prijatelj. Šta imaš od Ajvana? Gdje je Ajvančan? Imam tu i gore što najviše. Ajmo gore malo odat nas dvojica. Ajde, šta imaš? Jesi ti krenuo pokrave gore? Jesam. Čuj. Imamo repte jedno 15 minuta ići. Nemoj zezat. Ja ti kažem, mislim... Onda ćemo se ja i ti ispričat pravo. Pa normalno. Moje vesele. Šta imaš od Ajvana? Šta imam brziš? 5 krava. Čuj. Imam jedno konče. Ono mi taksira me ono. Pa di ti je to moglo nas i taksira da je ovdje negdje? Eno je doli oko kuće pase sada, travu i tako. Pa ono više je ko ukraso. Pa ukraso, normalno. Jeste imao i prija končića vesele? Kako recimo sam postao? Čuo, nemaš bez toga. Nemam bez toga. Dok sam čuo ovce, imao sam magarce. Ja. Nemaš ovaca sad? E, imam na 2-3, ali to je malo. A dragi Vesle, da rahmetli babo ustane, ja bi rekao, ja mislim da bi rekao, dragi Vesle, samo 2. A čača imao možda po 500 i 600. Nije, ja sam držao čača, je napušio, ošao u penziju, ja držao ovce. Koliko si imao najviše? Imao sam 150, 140, tako sve sam držao. Čuje. Ja ne, jer malo je odmala, nema puno, jebi ga. To što je moj pokojni čača rekao, što kažeš ti, od malo uvijek malo. Ma malo, nema, bolje. Nemaš na čega ustati ujutru? Pa nema, šta što kod nje, evo ja imam, trebao bi sad da pustiš krave. Kaže, dosta ti 2 krave. Ama mora mi hode za 5 koji za 2. Je, onda znaš šta je, od čega si živ, penzije nemaš. Nema, prikoš. Onda oči uprte u krave. Ja, šta ja moram? Oće li kod dice ovo priuzeti? Neće niko. O! Znaš kako neće? Sina sam iz školu. Di je on sad? On mi je, sin mi je tamo u Divićanima. U noj Leminiki. Aha. Šef. Nemoj zezat. Ma ja iz školu sam ja njega, kada najbilo. Rekao, daj, djete drago, ja sam se patenik bio, nećeš ti.
I to pošteno od tebe što kažeš. Gdje su ostala dica? A imam čerku, a idu, radi dole u ne znam kako, u Vitezu. Fino, da ti kuma. Nene sami ovdje sam. Tom joj, nene, udala se fino, našla. Super, neka. Evo na Kalbunaru tu živi. Reci mi onaj, Vesele. Sad kad ostaneš sam. Ja. Ko je sad vlasija u kući? Ko je vlasnik u kući? Ja. Imam ženu u kući, je ona sada. Ko je gazda kuće? Ja, ko će drugi? Pa nije to, nego konto sam kad se dica raspuda, nene preuzme komandu. To sam mislio. E pa sad ona nema nego na dvoje, ko prije ode. Taj gazda. Jo, gazda. Nema tu ne, pa ja bole, što misliš ti? Ti si meni pričao da si tamo negdje rođen iz drugog sela, jel ne? Ili si odavde? Ja sam uvijek u Line, ali ja sam se rodio preko ovog brda, tamo ako si išao u Ponir. Pa, za Dobraća si išao si. Jesam. Tamo. Tamo se, kad ideš iz šume, prvo ono selo, onda Ponir se zove. Aha. Ja sam nama najviše, tu sam ja. I onda malo vamo došao da se bliže. Pa bliže je došao vamo da kuće hoće djece bolje. I sad je tamo sve napušalo, nema tamo niko više. Budi li ti žao, vuđa li te želja nekada provodaš? Pa provodam ja, ideš kamo tamo, imam kobilu, provodam gdje sam bio, gdje sam život ostaje obola. Mlada lečke dane. Ja, do momečke dane. Rumene cure vesele. Ja, tamo sam se oženio, tamo, Hrguša. Koliko si imao godina, frajerka sam? Imao sam ja 25 godina kad sam se oženio. Pa tamo? Pa, a nene? Nene imala 19. Ona 55, ja 45. Pa ja fino, tamam. Pa, tamam, ispričaj mi, Vesle, kako je to bilo u ta tvoja doba kad se ženio? Ne mre lipše i bolje. Nikad slađe nije ni bilo kad sam se ženio. Žena obećala, fino, dovoli. Jedan mjesec dana, bio mjesec i pol sam bio s njome i nabrao sam Hrvatsku. O! I ja? Ostala sama? Sama, ostala, imam oca, imam braću, moraš ići. Pa jedan, dva mjeseca sam bio, pa sam je opet došao, pa sve tako, čita život. Pa onda po života nene sama bila. Pa po života sigurno. Ja. Tako je to bilo prije. A tako je bilo prije. Evo, koliko vaši je bilo, evo doli, već ćemo odbile i gori, oni čobana, sve ljudi. Sve mladi. Mi smo gazili snijeg, ja s tvojima komšijama. On imam mladića, sve bilo, nekakvi mladi i bilo, prijatelju, dragi. Preko Gorskog Kotara, dola je snijeg bio. Svi vidio? A mi tri jata. Ajte ovi momci mladi koji morate ići, ajte vi, nagarte. A vidi danas ove, isto strujne kokos. Ja mislim, ti je živa istina. Ja mislim da bi umrlo kad bi se skvaslo po nogama, kamo kad bi u snijeg ušlo. U snijeg. I još kad ti to kaže, kako sam bio, mislim, bio sam zdrav, bio sam... Pa nije moglo biti studeno nikako. Prišao sam preko Gorskog Kotara, ti znaš Gorski Kotar, ja. U rijeku. Sam spušao se s ovcama dole. Išli smo vas, dva dana smo išli. Jedan bahir, on umro, je on. Kaže, ja njemu, nešto mi ne studeno, ali znaš, u kratkim agaćama sam ja krenuo, ovdje, preko toliko. O, dragi Vesele. Kratkim agaćama. Pa kuš kratkim agaćama na Gorski Kotar? Ajde, jebi ga, čvrst, mlado, čvrst. Hej, gledam onog dana, gledam onog, gledaj, botik, sam ja mogu, gledaj sada mene. I? I, kažem ja onima, ajde Mirko, ajde, traž gaća mene. Zašao ja, i mene uze student. I ja u trgovinu, imam ja zagaćenja. Hop. Na vuci. Laće i gaće, prijatelju, dragi. I aj dalje. I naberi opet sa ovcama i... I život me je tu i prošao. Jel ti žao što ste ovce sad cijeli život s ovcama probio? Da se nisu poslio kako ti je? Ne, mi nima le žao. Čuj. Bemel, pa jedino nene ostala sama. Ma ništa mi nije žao. Ja, slušaj, kažem da sam preko tražio je, ne znam di. Ženu, što sam sad oženio. Ja. Imao sam cura, imao svega. Ne bi je bolje našao. Plus za se, plus za svoju familiju. Mater, oca, braću. Sve je poštivala. Je, a to su te stare žene. Boga mi danas toga nema, Vesele. Ko ne, imam ja snao, nema ni bliže, ošla ona kada je oda ja, haj sa čovjekom jebi. Nije samo moja odreda. Odreda. Sve su takve danas. Sve jebi. A možda i bolje. E pa ne. Neće niko zajednice, Vesele. Ja sam se, prijatelju dragi,
Sam u sebi mislio, kad odbio po Hrvatskoj, po nama kućama, hodio sam, kad bi upano među ne starce, nema oni, sami, pa šta je to? Evo, kaže, nemamo, sami smo. Pa kako će, rekao, sam, idu u nas, bogati, čitava, u mene braća će naš, četiri braća, dedi. S mačerom, s čajčom. S mačerom, puna kuća, bogati. Nije samo u mene, odreda u nas, ju. Ja. A vidiš ti sa, i, evo, i sad dođe. Dođi kod nas. Isti kraj. Ostaj Veso sam. Ostaj. Ja bi izveć jer dođe, oni jedu, znaš. One kompire, gledaj na kompire. I na čakica ovako, i pomale riže onu slaninu. S onim ba kompirima. I jedu, hajde, ako ne, tete vi samo vi jedu. Moj prijatelj stani. A ne priča mi opet onaj, ja. Za Nenu. Za Nenu, odlično. Mjesec i po dana je poznavo sam. O, nisam pišao, o, dugo sam ja s njom išao. Čuj. A, ja sam s njom išao 4 godine. O, pa dugo, dragi, o, Vesele, nije to tako prije bilo. Bilo je... Ja, prošli smo, ovako je gori bila ona. Ja sam bio, došao tek iz vojskru, znaš. Ja? Kažem ja njoj, draga dušo, ona sjela ona sura starinska bila, znaš. Aha. I postojala ovako ono, sol. I ona, eh, ne, ti si moja ni Božja, rekao. Ovako cirkus, ja, šta ja dobro. Ja, dobro. Ti sko ja ovako volim. Ha, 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 i ti što gledam na šta ti radiš od Aliju. I? I došao, ujubio dan po dan, dan po dan. Pa hajde, hajde. Jel se nečkala imala? Pa bilo je svega. Čuje? Je bilo, što je. Nije odmah rekla da hoće. Ma kaki, pa 4 godine puna školi. Odali. Pa, Bog te. Ja već bio, ja odredio. E, onda bio sam se s njom zaručio. U ti majke. Ja bi ga njoj dođe, šta je bilo. Nić. Kar evo da je tvoje stvari ti moje. Evo ženska glava. Iz džepa ja njoj, ona meni. Prosto je veliki, ja uzao i dao njoj, ona meni benđuje da. A to je kao da ti obeća? Ja obećala kao sa mnom se ovaj... Vjenčat? Vjenčat, moja jet. Ja. Zaruka i gotovo, zaručili se i Bogu. A tako je bilo, znači, ona dadne minđuše sve. Ja, ne, ili bilo prste, ili bilo jedno zaruku, eto. Ja. Zlato za zlato. I, je li ispoštovala? E, nije. E. Bogati. Živa istina. O, drogi, veseli smo to pričao. Šta će bit? Kašnje, ja opet hodu. Čekaj, evo. Šta je bilo? Ti joj dao i ona tebi i posle neće. Vratila ona meni, ali opet mi nastavili onako, onda nije ništa ni bilo. A dobro si mogao to prigovarat, Bog te. I što neću? Filo, fil, ti pa neću. Dobro, ono, ajde, hoćete ženi, pa hoću, pa neću, pa hoću li neću? A slušaj, prijatelj, nismo mi obećali da ćemo se ženiti. Samo zaručili se, pa dokali kako, eto. Ja, nije to potpisano. Nije potpisano nigdje, jebe. Upravo si to, ja. A ja, jebe. Upravo i to, ako ja. Se domisliš, šta ti jebe? Pa vi šta rade žena, bolog ljudi, upode. Džaba ti papir. Pa i ja. Ostavi čovjeka i dicu, pa i mamu. Pa i ja, jebo ti zlato, šta je ovo je bilo. Minđu se manje više. Ma jaba. I kaže mi ti ponovo opet. Opet ja nastavio, baš kako me nije ništa nije bilo. Ja? I dam, podam, dam, aj vam. Jesu opet posle dao minđuše? Nisam! Nego? Došlo, prste. Došlo vreme i... Šta kaj, sad ti ne da ni prste, ali mi iđuša. Ništa, ništa. Dok... Ako hoćeš, ajde, ako ne... Ja bi tako je bilo, sigurno. Nema više obećanja. Čo, jesi rekao je Čači da se žente? Kako su ti nikom došli? Nisam ti okaje. Iznenađenje. Iznenađenje, već mi što obećaš tamo vamo ja reče, sramota. Čača, reče Čača, šta i radi od tebe, Boga, sam tako sad nakon. Ja ošla, a rodica je se udala u domu. Ja. Aha. Ponijeli oni ruho. Tače, hajde, hajde ti sa mnom, jako do vaca. Ja. Sutra dođi pir je, jevi. Hajde s nama, hajde ti, neću. Ako se uda, ne znam koga jedu. Dobro si to. To ti je živa istina. Kad me još pitaš, dođem ja, došla ona od liznog i ja odem gore. Nama za njom, kad se vratili ja gore. I dogovorimo se i tako da smo se uzeli. Kad se je vratila, odnijela rodicino ruho i vratila se. I meni ona... ja isto od ruke. Nemoj ni prsten sam od ovog kad sam je, nemoj kad je... Da mi neće što, nemoj davati prstena, pa ne suza. Reci bak suza, neću ga nosati. Neću, ja, kad je sve prošlo onda, kad smo je oženio ja i... Pa što je Čača kad si došao ti na večer sa njom? Hoćeš, odvoj ja, nas jedno bilo 4-5. Aha,
Vjerovatno ti i Amđa koje... Pa ja bi imao brata i još jednog starijeg osobe i bilo ni kolega, prijatelja i tako to. Ja, šta je ona mater poslije buvta? Ništa ona, a mati joj je bila zato da ne menite. Da tebi ide? Ja. A pa ona opet je bilo lakše. Ja, bilo, nije mati branila. Kako. Čuj. Ma nije mati branila. Pa ja znaš šta, ako ste i vi fine obitelji, pa, fino, radišni. Ono, prije, znaš da se prije tražilo obitelji koje valja? Ja. Od kakve, kaže, familije ovo, ono, jebija. Nemoj ono, nemoj ono. A? To se gleda i danas, Vesele. Boga mi danas ne gleda. Čuj. Ma danas samo jel mu se svidla, on nju, ona njemu. Odvede je mater, pa nakon 20 dana ode ona mater. Ode opet mater. I sve tako. I tako, to, i tako je to hoda, jet. Ja. Eti, moj prijatelj. Reci mi, gdje su nam krave? Eno je krava, eno je. One dole. A vidi, jesu fine. Koliko? Tri ono ljepotice? Imam pet. Pet? Jesu li ti pravi gazda ovdje? Pa eto, imaju ovi što su mlađi sada iznabljavali se čitavu. Ja. Moja, ovako. Ne znam, hoće li ko preuzeti ovu poljoprirodu ovdje u mladine? Hoće. Još sad ima, evo, i traktori, kupelce. Znaš ko hoće u nas je ko je preuzeo. Vidio koliko je ovdje novo. Ja. Onoga Rageba sinovi. Ja. Bez ruki. Ima u njegova dva sina. Oni su pravo prihvatili to. Mora li se sad živjeti od poljoprivrede? Mora, jebati. Čuje? Pa mora, kako ne, samo moraš raditi, jebi. Mora se živjeti. Moraš derat, moraš ustao zbiti. A ja, normalno je. U koliko ti ustaješ? Jesi rano ranio se? Pa u pola pet sad ustaje. Pa relativno rano. Ja, ja. A nene, ko pravi kavu ujutru, Vesle? Nene, brate, još ona je pravila. Čuje? Ako ona ne napravi, neću me ni popiti. Dobro, znači, znači kod tebe to još po starinski. Neka, pa fino je to. Nek se zna ko je muško, ko je žensko. Moj, ja, da, kažu je mreko, gdje ti rete, nemoj da ja. Da je mrlja. Ko še, da, ko še peće, ko ne još neću ja ni piti. Onda i njene s tobom ustaje u kolabi. To normalno, ustajemo oba dvoje. I kad je onda spavanje? U pola deseta već. O, pa je tamo? Pa ja. Što kaže, moraš ranije ileš da bi ranije uspio. Pa ja, prije u 6 sati moramo mlijeko predati. Aha. Jer dolazi nam ovaj iz od prozora rama. Prozor rama. A ona je ramski sir. Ja? On kupi mlijeko. On... Čuva sam da je pošten. Pošten. Da je platiša. Ma plaća, pošten. I to plaća i debelo plaća. Debelo. Marko je mlijeko našao. Čuj. O, mlijeko. Dobra onda firma taj ramski sir. Ino, svidlo mu se mlijeko. Ja krave, ima, rekao, samo imaš još tam, je pošao sir, pidio da mu se svi sir. Mam ja rekao, vamo, bo nam po 60 vini ga moram uzeti, ali nije sir ko sir. Pa ja i on bira da je kvalitet. Pa kvalitet, jebi ga, gušće mlijeko, gušće sve. Ja ne znam, imam sad razlike Vesele, ove, sad ovo, na visini kad su krave i dole kod nas, na niži. Da li je to do travi, da čega? Ima! Čuje. Znaš kako, kad me pitaš, evo ovdje je bio se, viš odakle sam ja, evo ovo mi je selo koje ja. Je bilo, evo ovdje nama. Ja. Ja sam nema gdje nisam sirio, u Vitezu dole. Ja. Tamo sam se, pa u Zenici sam sašao i bio sam tamo. Ali nije bio sir ko sir. Ko ovdje? Ko ovdje. Možda je to i do nenine ruke. Nije do trave, blata. Imao sam mater, znaš. Pa u me mater, ona bi, kao je djeca, šta će? Rekao, mama, ne pođe ja siruši dok se nisam vratio u gorne prave. Jel ne? Nikad. Koliko vas imala mater? 4 sina imala. Jesu svi živi? Jesmo još sve 4 živa. Ajde, fino. Školali se nja, dvojica se školali. On se iskolala Vesel, ajmo... Vesel je čao, on bio čoban i gotovo. Pa i ne, slušaj, možda se ne bi ni minio sa njima nikad. Pa eto, sad ne, momentalno, sad znam se ne bi minio. Još se ti na polju, na kiši, snigu... Pa više sam zaspao mokar neki. Nek suvo. Ma nek suvo. Ali evo bi trefio se. Hvala Bogu, evo još sam. Ja. I ajmo pokrave dole da ih odvežemo. Ma nećemo, ona će izići. Maš! A izaće same. Hoć!
Jesu debele ko ribe. Ja. Koja ovo sad sorta rasa? Evo da ti kažem. One su križane. A? Nisu one. Mogla doba da je malo. Malo više. Ne one, kaj je ova zadnja. Pitao ja vatrašeljku. Kaže, nije baš ona prava da je sorta. Ja. Ova zadnja. Isto valjalo sad da imaš malo unuka ovde, da on dođe samo da je imam, potjera. Imam tri, ali neće niko. Jesu ovde ili su dole? Enog je kalbunar. A pa dobro, daleko su. Ma ja da ne. Su ovde, ja kažem. Neće, kaki. Reci mi, vidim da onaj rog onaj pribila. Šta se onda radi kad otkine rog? Znaš šta sam radio ja od nje? Ja. Ja sam nju uzo na metno tovatne maske. Čuj, to je dobro. Ja. I damo to. I prošlo. Prošlo da podam, da vam damo to rogove. Je zdržao bikove ikad one? Nisam, nisam volio bikove. Čuj. Ja sam, dok sam bio mlađi, po jednog dok malo odraste. Ja. E sad dobro. Već se, li ti žao što si ostario? Ha? Jel ti žao što si ostario? Ostario? Ja. Šta će mi bi žao? Nemaš više snage. Prijatelj. Čovjek ovako bude drago i kad vrati film, eto kad sam prepričao ovo. Nemaš snage. A imaš volje? Imaš volje, a imaš sve volje. A vali pomele radi. Ali brzo sustam. Ja. A nene? Pa tako i nena, vala nema, gotovo. I ona noga jebija, najviše noga. Ja noga strada vamo i od tereta od svega. A ja, zašto se tiče mene, ja sam vamo odličio, ali nisam noge. Ja. Jebo ti sustav, moram ja sist odmoriti. Jo, to ne mene sad se odmori dok ja ne legnem. Kad legneš, onda i gotovo. Jebi onda zaspim, 15-20 minuta, kako kada, ajde. Ja. Kako zimi sad, je spremio sjena za nja? Jesam. Ma platim ti ja to sve, bale. Jel le? Ma sve platim. Pa džubre mora platiti što izvuče, pa. Viš ti toga razgrne mora platiti. Džubre je se prodavalo, a vidiš ti sad, sad se plaća da se odvuče još. Odvučem ja na svoju njivu, pog njim. I to mi je, nema diljaka, nema ni mlika. Ja. Evo. Koliko je staro ovo zvono na njoj? Ne znam, ja sam to uzeo od jednoga, jedno 7 godina sam. Jednog svog prijatelja, Odori, Dobretića. On ti je imao 6 sinova. Sinovi, on je to držao. Kad su djeca pošla na pušćat, kaže mene, dođi bolam za kar je probir uzimaj. 5-6 junica bio. Ja. Reko, daj mi ovu. I Buga ti kaže, vam za ako bidneš, prav namater se bacila, imat ćeš krav. Svidio. I pravo se bacila. Ali nisam ufati od nje ništa. Svašta. Je ova stevena krava? Jesto. Vidim da je baš debela. Stevene su one sve. Čuje. Samo ova nije stevena, ova ona što broga nema. Aha. Ovo je sve stevena. Znači 4 teleta, neki je po jedno 8, 9. Kako hodaju sad? Pa bi ga sad idu, ne znam kako idu po vagi, da bi ga. Išli su nam, projetao su išli po 7-8 stoja nama, dok se otavljaju. Jesu ga ti išli. Prodavo je, 8. Sad, da li je šteta ga prati odmah ispod krave ili ga ostati malo? Ne znam, ni ja sam. Ako bide muško, prodavit ću nama, ako budu žensko, ostavit ću. Dokad možeš raditi još ovo veselje? Ha? Dokad kontaš ovo još da je veselje? Znaš dokad ću raditi, dok mognem ovdje. Ja mislim, Ivić će ti žao kad moradneš ovo. Pa džaba je žao, kad žao on meni. Sad prode telebole. Jel de? Ala, imam janja, uzeo sam, pa 2 ovce, 3 ovce imam i žao mi da i nema. Morao ti nene pripomoći što? Pa mora, pomogne i ona meni, pomognemo. Imam muzilica, ja opere sisa, ja sve. Ona začas dođe, uključivaj, prije začas prije. I opet sve što zaradiš, opet dadneš, idici malo ovome, onome. To slabo sad dadici. Što? Nemaš otkako. Čuj, nemaš niti na maketi. Nemaš, šta još je vigat, kad je sve skupo, danas bolam. Ja? Dok se mogu, ja sam dao dici, normalno. Dok su bile i ovce i babo, vio i on. Bilo više ovaca i svega. Ja, što svega. Malo prije smo pričali, ja, malo uvijek malo. Ma ja, pa nemaš ti, bolje. Šta će one, šta će samo 2 muskaje.
Šta će imati, 10-20 litara? Je li bilo ikad vremena malo da Nenu izvedeš malo na godišnji negdje? Ili je to samo... Valik je bilo ovako, ni na godišnji, ni ništa. Čuj. Pa valik. Ne mreš maket ostale, ovo je obaveza. Pa ne mreš ti otići nikuda dok ne uradiš. Ja ujutro kad moram utražnik sutro iću vas zub, ja ne mreš dok ja krajeve fine namirim sve. Ne mreš otići? Ne mreš otići. I opet moram doći da bi... Ogu jedan sada da bi večera stigla da bi... Ne mre, nene i sama ni pustiti da bi šlo pasti. Pa ja? Jel svaki dan ideš, vodiš i napaš? Pa još sada, još vodim. Ma još gotovo je već to. Ja? Gotovo je više. Ma ješ koji dan šta ima čapiti? Ma ja bolj, ne, gotovo je to. I ja ti moj prijatelj, tako ti je to. Ja, a eto, tamo smo se malo ispričali. Pa eto, baš neće. I prosjetali. Eto, nisi baš došao po ovih naš asfalt da vidiš. Ja šta, brate, fin asfaltić. Fino, i dobri ljudi, dobri radnici, dobri... Čuj. Opet je ovo do predsjednika mjesne zajednice. Ha? Opet je do predsjednika mjesne zajednice. Jel da je on sve isto? On je to, ja ne znam ko je on, ali ko je god, svaka mu čast. Jesu. Jer svako selo ima predsjednika, pa on je taj koji to urgira. On je urgirao ovo sve. On je to i svaka mu čast. Evo ja kajem, ne znam ko je, ali kad god vidim novi asfalt u selu, meni je to drago, ko da je i u mom selu. On je predsjednik ovih glavništa u Travniku. Ja, fino. On je. Vesile moje, evo ruke, hvala ti za svaku odvojenu minutu. Amin, Bože, i tebi, bretani, ti je sretno i veselo. Se opet vidim u zdravlju. Bože nam zdravlja samo. Samo zdravlja. Živjeli lijep pozdrav sa Vitovlja, onako... Pod Vlašićom. Pod Vlašićom. Vukčević Vesel, kažeš. Živjeli. A budući Hamza. Eto ga, živjeli svako dobro. Ajde. Ajde, nekom je sretno i veselo. Ajde.